mislim da ga polamim, će pravim malo. I pozdrav svima još jedan put. Evo nas ponovo u novom klipu. Ovaj put radimo nešto drugačije. Niti u pitanju drvo, niti metal. U pitanju je plastik. Sada radimo s plastikom. To jest, iskonstruisali smo jednu, kako se zove, da kažem, za kameru nosač ili držač za kameru, koja će da mi služi ovde za radionicu, da mogu da snimam i da mi ona toliko ne smeta koliko mi smeta stativ ovaj i njegovi kablovi. Tako da sam odlučio i našao na internetu, na YouTube-u konkretno, lika koji je, mislim, ili projektovo ili on uzeo od nekoga, a ja sam eto uzeo od njega, odradio sve te delove u 3D štampaču i sada eto s vama zajedno da sklopimo ovaj nosač. Da li ćemo da ga završimo u jednom klipu ili dva, ne znam, mnogo je posla, mnogo je sitnica, sitnih delova, šrafova i tako dalje, pa eto da krenemo na posao, a vi uživajte u nastavku klipa. I to je to. Možemo da počnemo sa radom. Do sada ima neki redosled šta se prvo radi. Pa ćemo da krenemo od početka. Znači, za prvo treba nam aluminijumski profili 40x40 mm sa debljinom zida 2 mm. Treba nam dva parčeta od po 2 metra i dva parčeta od 2 metra i 20 cm. Znači, sečemo sada profile, znači, na 2 metra i na 2 metra i 20. I kad smo posekli profile, sada možemo da krenemo da spajamo. Isekli smo 4 parčeta, 4 mala parčeta na po 40 cm, 2 parčeta na 2 metra i 2 parčeta na 2 metra i 20. I ovdje, kao što vidite, spremam da pošrafim sve to. Kupio sam i šrafova i više nego što treba. Drven čekić, gumen čekić, šrafilica, metar, profili i polako šmirglanje, obrada delova i samo šrafljenje. Ovi delovi su specifični zato što štampač radi bukvalno na milimetar, u mikro, ne u milimetar, već ostane sitne plastike s unutrašnje strane i onda hoće da zaglavi negde, a kad zaglavi, pošto to ide 1/1, napravi problem. Tako da sam svaki od njih brusio, to jest turpio i sa unutrašnje strane, da bi to moglo da uđe lepo, namazao uljem, sada svaku nogu ponosob razbušujem rupe i šrafim M8 šrafovima. Posle toga fiksiram sve 4 za 2 stubne noge i onda sve to pakujem zajedno. Zapravo deo je specifičan, zapravo ceo taj kran je specifičan jer je neverovatan, stvarno svaka čast koga je izmislio i projekt je stvarno perfektan. Mene je oduševio, u svakom slučaju napravio mi taj izazov u glavi da ja to mogu da napravim i najmanji problem, samo treba vremena. Doduše, uskoro idu klipovi i Vesnina polica i ako želite napišite u komentarima dole da li bi želeli da odradimo klip o grejanju, kako sam radio grejanje zapravo u radionici. Ja sam cevi pustio kad se radio rigips, ali sam pre neki dan povezivao
radijatore, radio cevi, kompletnu mrežu završio i pustio grejanje optice, tako da mi je sada unutra ekstra toplo. Mislim, ne ono preterano, 18-20 stepeni, sasvim dovoljno da se ni ne znojiš. Previše da bude toplo se znojiš, a i ovi štampači isto sada počeli da baš prave temperaturu, tako da ja mogu da uživam samo i pored njih. Uradio sam 5 radijatora u radionicu ovu i odradio sam jedan u deo gde radim s metalima. Kad smo kod ovog dalje, stope su fiksirane, ja tu pričam, ali sam to sada ubrzao, a kad ubrzam, znači ne može da se čuje glas. Ubrzao sam, jer ovdje dosta smara ovaj deo, ali jebi ga, mora da pustim da vidite šta sam radio. Ovo je šmirglanje, sada šmirglam same profile, pošto nisu toliko lepi i čisti, pa sam voleo da to bude, da izgleda malo lepše i onda sam svaki profil išmirglao šmirglom 240, mislim, da dobijem onako bukvalno kao brušeni aluminijum. Ujedno masku nisam stavljao, te kasnije sam primetio da ta aluminijumska prašina je neverovatno teška i onda to sve ulazi u pluća, tako da sam kasnije masku stavio. To je to, da možeš da radiš nesmetano, a da ne napraviš problem plućima tim što ćeš da udišeš opiljke aluminijum. I tako, posao je išao ekstra, sam posao, vidjet ćete do kraja klipa, je bio predobar. Sviđalo mi se kad ne ide, prekineš, ali doduše meni to ne postoji retko kada da bude ne ide mi sada posao. Ostavljam malo kasnije, popijem kafu ili odem u kuću i onda se vratim i to ide mnogo lakše. To je to, ovaj deo je bez tona u klipu, pa sam uključio naraciju da čisto objasnim i kažem šta je ovdje, šta se ovdje radi trenutno. Tako da, to je to. Nadam se da ne zamerate, jer nisam teo, kad bih pustio sve da ide kako je po prirodi, vi bi trebali da gledate klip nekih 4 sata, 3 dana sklopljeno u 4 sata. Zapravo je sada 3 dana sklopljeno u 30-ak i nešto minuta. Ništa, to je to, uživajte u nastavku klipa. Ja se povlačim, sada mislim da treba da krenem da govorim tamo, tako da pozdravljam vas. Pogotovo aluminijum. Mnogo je zeznuto, tako da uvek maska na lice. Bez maske nemojte ni da pokušavate. Nešto sitno okej, ali kad se radi ovako nešto krupnije, obavezno maska. Sad ćemo da nataknemo ovo čudo na ovo čudo. Trebalo bi to glatko da ide. Pa, i donekle ide glatko. Ali jebo ga Ratko. Ovdje bi trebali sada da ubacujemo neke podloške. To su zapravo ove dve podloške. One bi trebali da idu unutra u profil i da se šrafi kroz njih šrafovi i da se stegne ovaj deo. Mada ja ne vidim razlog da to mora da se radi, ali ako možemo, mi ćemo da odradimo. Ako ne možemo, ne možemo. Ovaj deo bi trebao da dođe negde do ovog pravca, zapravo da bi sama noga bila u pravcu sa profilom. Znači, profil i noga bi trebali da budu u istom pravcu. To će sada malo da rodim u mečku, ali šta je tu je. Izabrali smo da napravimo, ima da napravimo. Da se malo ćoške skinu unutrašnje, pošto je ipak ovo 3D štampač, nije ovo
da se kane na sve 4 strane, da bi to moglo da ono prođe glatko, pošto je ovo knap rađen. Ako ide na taj način, onda bi trebalo u gornjem dijelu da sipam. Ovo je prvi put, jebi ga. Kad bude sljedeći nov da radim još jedan, još neki, onda će biti lakše. A za prvi put je teško. Dok se ne uđe u štos. Kako ovo zapravo ide. Kao što sam i rekao, odmah ide lakše. Evo, demonstraciju možemo i tu da izvršimo, da vi vidite kako to izgleda. Znači, to vam je to, jedan deo, drugi deo. Oni kad stanu jedan po drugog izgledaju tako. I, ajde da se okrenemo na kameru tačno da vidite. I onda dolazi srednji deo, to jest sam nosač, zapravo fiksator. On ide tu, između i ovaj dolazi do njega. Ostaje nam, ajde vidite vi, ostaje nam santimetar lufta da možemo maticu da zašrafimo. Evo, kao što vidite, znači bukvalno kad uđe profil ovdje i šrafovi se ubace, znači ostane nam santimetar, može da se zašrafi matica. Sada malo da čistim samo ovo i da izbušimo i drugi profil. I to vam pričam. Znači, kompletan šraf je prošao. Sada trebamo dole samo nekako da postavimo maticu koja će da to uhvati i sve to pričvrsti. Prvi deo je fiksiran. Eto, to tako izgleda. Fiksirano. Sada možemo da okrenemo na drugu stranu. Pokažem da je to čvrsto. Perfektno. Sada nam trebaju distancer. Ovdje koji drži distancu između oba profila. Oni su ovdje. Isto moramo da bušimo, ali ćemo da vidimo neki sistem opet. Da izmislimo drugi. On ide tu i ulazi ovdje. Znači, otprilike, ajde da kažem, ne treba mi skroz, ali negdje na sredini mi treba jedan. Čak mogu da ubacim, ne znam koliko sam ih štampo komada. Ubacim 2 tu i 2 u onom profilu, ako sam štampo 4, ali čisto sumnjam. Tu idu 2 ležaja. Mora da uđe lijepo unutra, znači ne smije da ostane napolje, jedan s jedne strane, drugi s druge. Šraf imamo. Postavljamo točak. I postavljamo maticu na njeno mjesto. Hvala Bogu pa su ovi 3D printeri toliko precizni da nema mnogo odstupanja niti mnogo zajebancije. Vrlo malo pritegnemo, ništa pretjerano jer točak mora nesmetano da se okreće.
I ovo je ušlo glatko unutra, pomalo, uz pomoć udaranja, ali ne nešto pretjerano. Nabijamo taj deo unutra skroz. Visina, dubina njegovog ulaza određuje dubina ovog. Tako da njegovu dubinu određuje ovo. I sada ubacujemo njega. Naravno da će silom i teško da ide, jer je sada knap na nulu sve. Ali ćemo tu malo da ga nategnemo. To. Da, on može, sve je to na nulu. Ništa pretjerano, ništa previše. Sve gledajte da bude ono što se kaže na nulu. To je to. I on upravo izgleda ovako. Sad radimo horizontalni deo. To je ovaj. To su ta dva profila koja ćemo prethodno da obrišemo. Da vidimo ako obrišemo da li ćemo da skinemo ta čuda sa njega, da će da bude čisto lepo, da ne bi morali da brusimo. Sad ovdje imamo, što sam rekao malo pre, stavljamo dupli srednji, 2 komada srednja, zato što je to horizontala, i stavljamo prvu i zadnju ovu distancu. Znači, mnogo je bitno koja nam je prednja, koja nam je zadnja, jer na jednu od te dve šrafim stalak, to jest držač za kameru. To je to. Ona je već čvrsta, mada sa jedne strane skidamo dole da bi navukli posle glavu glavnu. Distanceri će biti negdje otprilike tu. I kao što vidite, ona je već čvrsta i bez jednog šrafa, ali šrafovi idu na nju. Sada ide ono najteže. Sada se radi ono najteže, to je glava, ljudi moji. Ne moja glava, naravno, nego ova glava. Uzmemo sve delove glave i sada tu imamo jedna i druga glava. Znači, u sva polja koji god vidite tu idu leže. Naravno, ništa ne može bez šrafa, tako da i oni su prisutni.
Sad ove delove moramo da fiksiramo jedan za drugi. Zapravo komplet 1, komplet 2. Pa posle toga fiksira se jedan za drugi. Mi sad prvo probamo horizontalu. Već ide do kraja, ali sad ćemo da vidimo kad stavimo distancere da li je to ili moramo još da popuštamo. I stavljamo završ deo. I da probamo kako to radi samo s tim. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Moramo da skinemo i da nju, zapravo moramo da isprobamo i onu stranu. I ona ima svoj distancer, ali tamo moram sve da skidam. Ovo moramo da skidamo kompletan ovaj deo da bi navukli glavu unutra, jer se ovo stavlja na kraju. Ja sam ovo ubacio samo čisto probe radi, ali se to u svakom slučaju ubacuje na kraju. Tu se osjeća malo da kao približi, odalji, Boga pitaj šta radi. Mada kad se to stegne, on nema gdje da ide. U svakom slučaju to je to. Sad komotno možemo glavu za glavu da zašrafimo. I to je to. Sad ćemo da vidimo kako ide horizontala. Ovaj kompletan mora da prođe kroz ovo, pa tek onda da se stavi. O tome vam pričam. Pa tek sad ide ovaj deo. Ne može čovjek sve da zna. Mora nešto i da nauči. Tako. To je samo držač kamere. Ništa drugo. Kao što vidite, što kažu naši Amerikanci, nice and easy.
Sada, slavni točkovi. Ja nam se upravo završio sa radom, pa da vidite kako to izgleda. Ovo je posljednji print za ovo čudo. Nadam se da neću ništa da slomim do kraja. Eto kako to izgleda. To su ti točkovi koje ovaj print pravi. Samo iskinete odatle, vratite podlogu na njeno mjesto, ona je magnetna pa je onda malo teže da je uteram ti ga majici u pizdu baš. Jebote podloga. I kao što vidite, ne ide sve sjajno i bajno. Kad me nešto iznervira. Kao u ovom slučaju. Sad radim naraciju, pošto veći deo kompletnog posla sam odrađivao s govorom, ali nisam mogao da izdržim bez muzike, tako da sam eto taj jedan period malo s muzikom uživao. Sada sečem dve ove ploče zapravo dve ploče. Jednu ploču za postolje dole, ne treba deblja, ona je 12-tica, ali ujedno dole stavljam, vidjet ćete u nastavku klipa, jedino što sam našao teško dosta, a mogu sam da iskoristim da ne bi sada betonirao. Šahte stare zapravo koju sam uništio, jer više nije trebala da bude kad smo radili behaton ploče. Ostala mi je ta šahta, poklopac šahte zapravo, i on je dosta težak i završio je kompletan posao, tako da sam ga iskoristio i hvala Bogu super je ispao. Muzika piči ovdje veliko, odrađivao sam ove točkiće, isprobavao sam koji su najbolji. Zapravo treba da budu i jaki s jedne strane, a s druge strane da budu i ne toliko kruti na dole ako je nečisto i nije ravno, dosta da nema toliko, da ne prebacuje toliko vibraciju gore na samu kameru ili kad je pomera. Tako da sam izabrao neke točkiće onako malo mekše. Naravno sva 4 su sa kočnicom, tako da mogu kompletno da zaustavim donji deo ako hoću da se pomera samo gore. Hteo sam da odradim još jedan deo da plus rotiram celu rampu, to je kran, ne rampa nego kran. Hteo sam da uradim jednu okruglu ploču sa još jednom rotacijom unutra, kran samo da rotiram, a točkovi da stoje fiksno, ali vidjet ću o tom potom možda to i na kasnije i doradim, to jest updateujem ovaj kran. Sada šrafimo sva 4 točkića. Ovdje je bitna stvar mnogo. Sami šrafovi ne mogu da stegnu, zapravo mogu, ali štete aluminijumu. Kad stežu direktno u aluminijum štete i onda treba podloške da se postave metalne. 3 podloške, 2 za prednje stege i 1 za horizontalnu stegu. 2 za vertikalnu i 1 za horizontalnu stegu. Tako da smo ubacili ova 3 mala dela metalna. Malo je bilo problema to ubaciti, ali odradili smo ga bez problema. Tako da sada kada stežem, više sam navoj ne šteti aluminijumu, već ima tu podlošku koja ima na sebi taj materijal koji prijanja aluminijumu, zategne ga i ne šteti nikako. Sada isprobavam kran na samo postolje. To je perfektno, mereno je da bude kako treba. Fiksiramo noge za postolje i time bukvalno završavam samu rampu, to jest kran. Bilo je dosta zezanja, dosta posla, mnogo je živaca, skoro, hajde da kažem, 7 ili 8 dana samo se štampalo. Tu da se zahvalim, pošto mi je još jedan kolega pomogao, zapravo kolega, upoznao sam čovjeka preko interneta koji mi je pomogao da mi neke delove odštampa, jer ja nisam mogao da stignem sve sam da odštampam.
na jednom štampaču, pa samo za drugi, pa je lakše. Ovo je kvarcni pesak, to sam jedino imao teško da nađem da bude teret. Kvarcni pesak, matice, platne i sve što sam imao metalno ubacio sam unutra. Merio naravno da bi to bilo negde identično kao i težina ovog, oko 11 kila. Našao ovde jednu plastičnu kapu koju sam probušio, uradio maticu da mi bude kao kuka, da to može lepo da se diže gore i spušta, a s druge strane da slučajno se ne otkine i tako dalje, pošto nije baš lako, 11 kila je to tereta. To su PVC cevi, odvodne cevi PVC, FI 110 je spoljna, unutrašnja je FI 75, pošto nažalost kod nas nema FI 80, 90, da to bude par milimetra lufta između njih dve, već je luft santimetar i po, ali to se niti čuje, niti udara bilo gde o zid da se to nešto šušti, da se dere ili i grebe. Tako da sam zadovoljan što se toga tiče. I to bi bilo to, ljudi. Završio sam zapravo ovaj... Kako zove Stefanovo? Stativ? Pa ne može baš da stativ ti je... Stativ, rampa za kameru. Ovo mi je preko potrebno za radionicu. Vidjet ćete posle, Stefan će da mi snimi kako ona ide i koliko stiže ruka sa druge strane stola. Za sada to je to. Modifikacije koje ću da odradim jedino jeste na ovoj kameri da ću ovde da odradim džep, to jest fotrolu za ovo čudo. Ovo čudo ću da stavim tu, otprilike, možda tu, možda ću čak i negde na sredinu, ali vidjet ću, ili ovde nazad da se ne vidi unutra. Moram da napravim od plastike jedan džep, to jest fotrolu za ovaj, kako se zove? Battery pack. Battery pack, da bi ova kamera mogla da radi duže nego što njena baterija drži ovolika malo. Ovo je završeno, da vidite kako sad to izgleda na kraju. Logo smo i štampali, nove čepove za ove zavrtnje steznike, da stegnete. Odradili smo nove čepove sa logom i to je to. Možda bi trebao još nekih 50-100 grama da mu stavim tereta unutar tega, jer evo vidite, to je ono, nije 100% tačno, hoće da polako silazi dole i sad kad mu stavim battery pack, onda će sigurno i više, ali u svakom slučaju, ja kad stegnem ove zapravo zadnje dva komada, kad stegnem oba, on nema gde da ide, onda samo može da ide horizontala, vertikala stoji u mestu gde sam je postavio. Unutra smo ubacili, videli ste u klipu, kvarcni pesak, iskoristio sam i neke stare šrafove, matice i tako dalje, da bi dobio kilažu od 11 kila, koliko je bilo potrebno da taj deo ima svoju težinu protiv teg. 300 sati štampanja filamenata, filament je crni, otišlo je oko 5 ili 6 kg, zato je zadužen ovaj mali bio. Ovaj mali je završio ceo posao. Koliko god je on mali, 25 x 25 mu je, 25 x 30 mu je ploča radna, mogla je da završi kompletan posao. Posle smo uzeli onaj tamo veći, ovo mu je tata njegov. I sada da ga razradimo, pošto smo ga namazali sa sulje, da on može to nesmetano da ide. Uspem da ga polamim, će pravim malo. Veliki pozdrav, hvala svima i vidimo se na nekom novom klipu.